pa eto, ja sam došla sa svojom čerkom i moram da blistam. Kad dovedem naslednicu, moram ja da se pokažem isto. Suzana, da li se vi sećate vašeg poslednjeg pijanstva? Pa znate šta? Ja sam se prvi put i poslednji napila na jednoj ekskurziji u gimnaziju. I to je za mene bilo tako traumatično iskustvo da više to nisam ponovila. Naučila sam kako da pijem i naučila sam da nikada ne pijem na prazan stomak. Gorki list može jedan, kao aperitiv, ali posle više ne. To je recept za, ne za trezvenjaštvo. Ja nisam trezvenjak, ja volim da popijem, ali treba znati piti. I ostati na nogama i ostati bistre glave. Da. Izgledalo grozno. Ali grozno, možeš misliti, ekskurzija negde na Ohridu, u doba jure sa nekim groznim vinom, ali dobro. Bolje na vreme shvatiti da ti to ne prija i posle naučiš da uživaš i u hrani i u piću.